Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Jedan je od najtalentovanijih informatičara u Nišu, ali i u celoj Srbiji. Dobitnik je mnogih nagrada i medalja, a pored informatike njegova druga ljubav jeste pisanje. O tom svom pesničkom putu, ali pre svega putu gde preovladava informatika, govorit će moj današnji gost Momčilo Tošić. Momčilo, dobar dan i dobrodošli u studio Južnih vesti. Evo za početak, vi ste učenik gimnazije Svetozar Marković, imate 18 godina. Za toliko godina ste postigli brojne nagrade i brojne medalje i veliki uspeh, pa me zanima kako ste se vi opredelili za samu matematiku i za matematičko odeljenje? Ja sam osnovnu školu završio u Pirotu i bilo mi je uvek interesantno to, te neke tehničke nauke, počeo sam da programiram otprilike u četvrtom razredu, ta neka mogućnost da se nešto razume i da se posle stvori iz toga. I čuo sam da postoji informatičko i matematičko odeljenje, mislim matematičko, ali i odeljenje gde se vrlo ozbiljno radi i programiranje i matematika. To se zove specijalna matematička u gimnaziji Svetozar Marković i odlučio sam da upišem jer sam mislio u principu da ću dobiti dublje razumevanje tih tehničkih nauka. I eto, evo sad sam maturant i mogu da kažem da se nisam razočarao. Šta je za vas, ajde da krenemo od same matematike, pošto informatika nekako ne može bez matematike. Tako, kako biste vi definisali matematiku, a da ne ulazim u one definicije koje svi znamo? Šta je za vas matematika? Da, mislim da je odlično poći od toga, pošto u principu nauke se zasnivaju na matematičkom načinu razmišljanja i na što boljem razumevanju matematike. Matematika, to se vrlo često pogrešno shvata, jer se, ja bih rekao, čak i pogrešno uči, pogrešno predaje uglavnom i u srednjim školama. Matematika nisu, ne znam, brojevi, funkcije, računanja, formule ili bilo šta, nema veze s tim. Matematika su apstraktni koncepti, to je najvažnija stvar. Matematika je način razmišljanja. Znači, nešto što običnim ljudima nema nikakvog smisla, to je u stvari srž matematike, od toga se kreće, pa se onda dođe do tih nekih popularnih stvari koje svi znamo, mislim. Tako da to je srž matematike i posle tako se razvijaju i druge nauke, tako se dolazi i do računarskih nauka. I evo, vi ste upravo krenuli od matematike i dobitnik ste mnogih nagrada, pa ste dobar rezultat imali u osnovnoj školi. Šta je tada bilo? Koja su takmičenja u pitanju? I ako možete nešto o tome da nam kažete. Da, u osnovnoj školi sam počeo baš da kažemo ozbiljne, neke ozbiljne rezultate da postižem u šestom razredu kad sam uspio se plasirao na junijsku balkanijadu iz programiranja. U sedmom sam osvojio bronzanu medalju na balkanijadi iz programiranja i takmičio sam se iz fizike, iz matematike, imao sam tu nagrade na republičkim, najveći uspeh i najviše što me inspirisalo u stvari da odem u Niš u srednju školu je ta medalja na junijskoj balkanijadi iz informatike. Koliko ste se vi pripremali u osnovnoj školi? Vi ste tada bili i mlađi, koliko je bilo teško koliko su bile teške i te pripreme, koja je bio vaša podrška tada, da li ste imali mentora? U osnovnoj školi je bilo stvarno mnogo teško jer uopšte nisam bio navikao na neki težak rad ili na trud ili na tako nešto. U principu gledao sam da radim što je više moguće, ja mislim da sam se faktički celo leto pred tu balkanijadu kad sam osvojio medalje, sam se vrlo ozbiljno svakodnevno sam gledao nekoliko sati da radim, mislim. Sad kad razmislim u retrospektivi, to jeste bio dosta rada, ali sada mi se to i ne čini kao mnogo zašto sam u srednjoj školi i sve se daleko ozbiljnije radi. Ali trudio sam se, bilo mi je teško zato što ja stvarno nisam imao nikakvog mentora, niko ko bi me usmerio, ništa, nisam znao ni gde da počnem, ni gde ću da završim, ni šta ću da radim, mnogo toga mi je bilo zbunjujuće, ali eto, nekako sam uspeo. Najveća podrška su mi u stvari bili roditelji koji ako mi nisu me spremali za takmičenje, ali su mi pružali moralnu podršku isto i kad sam hteo da odem u Nišu srednju školu. Eto, tada kad niste imali mentora,
Jeste znali da radite nešto dobro, pošto niko nije mogao da vam kaže, rekli ste da vas usmeri na taj put. Kako ste znali da je to nešto što je dobro i da ka tome treba da idete i dalje? Nisam uvek znao da li sve radim kako treba i to je znalo da bude malo zastrašujuće, ali generalno rezultati su mi bili dobri, prihvatljivo dobri, okej, da sam mogao da kažem i s pravom da pretpostavim da sigurno dosta toga radim kako treba i ugledao sam se na neke ljude koji su stariji, koji su isto bili uspešni i bili u specijalnom posle u Nišu, tako da sam imao osjećaj da je to prava stvar za mene, da je to dobar put. I onda dolazite u Niš i susrećete se i sa profesorima i sa mentorima i tada osvajate velike nagrade i dobre rezultate. Pa ako možete da nam kažete šta ste sve osvojili, eto, od prve godine, kako je krenuo taj put od prve godine, sad ste već na četvrtoj godini. Šta ste sve osvajali, na kojim takmičenjima ste bili? Ja sam tek u Nišu sam u stvari u gimnaziji Svetozar Marković video šta znači imati stvarno dobre profesore, dobre mentore, neko ko se trudi da nauči ljude da prosto zadru u srž materiji, da razumiju te stvari što je više moguće. Imao sam odlični profesori fizike, programiranja, matematike i u prvoj godini nisam imao toliko velike rezultate i osvojio sam na republičkom iz fizike nagradu, išao sam na par drugih republičkih takmičenja, išao sam na taj neki kup matematičke gimnazije gde idu učenici specijalnih odeljenja i učenici iz par drugih država. Tu sam osvojio medalje iz programiranja, matematike i fizike. To je bilo interesantno, ali tek u drugoj godini je to postalo, da kažemo, ozbiljnije, gde sam osvojio pohvalu na Srpskoj matematičkoj olimpijadi, išao sam na Srpskoj informatičkoj olimpijadu i verovatno mi je najveći uspjeh što sam prošao na Međunarodnoj olimpijadi za astronomiju i astrofizike, to je prvi put neko tako srednjoškolsko međunarodno takmičenje. Tu sam osvojio bronzanu medalju, a prošao sam i na Bakanijadu iz fizike i tu sam osvojio zlatnu medalju. To je bilo to leto 2019. kad sam stvarno najveće uspjehe ostvario. Onda u trećoj godini je se desila pandemija, ništa nismo mogli kako treba da organizujemo i u suštini to je sve bilo vrlo nezgodno, ali tu sam ponovo išao na Međunarodni iz astronomije koje je bilo online, osvojio sam srebrnu medalju u 2020. Iz programiranja sam bolje uradio na Srpskoj informatičkoj olimpijadi, imao sam drugu nagradu. Tako da to su ti neki moji rezultati u prve tri godine i u četvrtoj godini januara ove godine sam išao na Međunarodnu žutikovsku olimpijadu i takmičio sam se iz programiranja i osvojio sam bronzanu medalju. Je li to bilo online ili? Da, Međunarodna žutikovska olimpijada se tradicionalno organizuje u Kazahstanu. Oko 20 država učestvuje. Uglavnom, ja mislim, iz bivšeg Sovjetskog saveza učestvuje, doduše i Srbija učestvuje, ja mislim i Australija, Indija, neke tako države još. I takmičimo se iz programiranja matematike i fizike. Jedna škola šalje ekipu, tri člana iz matematike, dva člana iz programiranja i dva člana iz fizike. Je li to timski rad ili individualno radite? Ne, individualno su takmičenje, organizuju se u isto vreme. Sva tri u isto vreme se radi iz matematike, programiranja i fizike, individualne su rang liste, a onda se rezultat svih takmičara sabere i to se isto gleda, ali dele se i medalje. I kako se pripremate za ta takmičenja? Sada smo imali godina za nama i sada ovaj koronavirus. Koliko je bilo teško u tim okolnostima raditi i pripremati se, a inače i ranije, kako je bilo? Kako se inače pripremati? Koliko vam to oduzima vremena? U početku je bilo teže stvarno, zato što nisam imao predstavu šta će toga da se organizuje. Naprimjer, evo, jedno takmičenje iz fizike, ova Međunarodna fizička olimpijada, ona nije se ni održala, otkazala se skroz. I za astronomiju je bilo reći da će da se otkaže. Nisam uopšte imao predstavu kada će i šta će se organizuje, tako da tokom baš ovog takozvanog lockdowna ja baš i nisam nešto previše radio, ni bilo je sve to zbunjujuće, ali generalno posle sam uspio da nastavim da
da se vratim u formu, da tako kažem. Kažite mi, pošto evo vidimo, rekli ste astronomija, fizika, informatika, matematika, to su sve različite nauke, oblasti, kako se snalazite i kako uspevate da na svim poljima budete tako dobri i koja vam je možda omiljena od tih nauka? Što se tiče matematike, ja se najviše trudim da razumem šta više moguće matematiku koju učimo i kako to funkcioniše, odnosno baš one unutrašnje mehanizme matematike, da bih to razumevanje mogao da primenim na druge nauke. Programiranje postižem tako što stalno, kao što sam rekao, stalno razmišljam o tome. Fizika i astronomija su bliske jedna drugoj, tu se takođe uvek trudim da razumem što je više moguće. Ne mogu nekako da objasnim kako postižem sve, jer nemam osjećaj da Bog zna koliko u stvari postižem ili da Bog zna koliko treba da organizujem svoje vreme za to. Imam osjećaj da prosto to nešto što volim da radim, zanimljivo mi je i prosto eto tako stignem uglavnom da se zadovoljavajuće pripremim. Uh-huh. A najomiljenije nauke su mi računarske nauke, programiranje i astronomija. Mi smo mala zemlja. Da li je teško u ovoj maloj zemlji biti jedan od najboljih mladih informatičara i talenata? Iskreno, možda je tako bilo u osnovnoj školi u Pirotu, gde mislim da nema nekog preteranog obraćanja pažnje na takve stvari, bar nije bilo kad sam ja bio u osnovnoj školi. To sam čak jednom i kritikovao i sekli su mi sekli su to što sam rekao, ali dobro, to nije ništa novo. A u Nišu generalno nemam osjećaj da me neko sputava, znači nije savršeno. Što se tiče ovih ljudi koji postižu rezultate takmičenja, tu mislim da nema nekog sputavanja, ima podrške. Vi ste neko ko je sa 9 godina, ako ne grešim, napisao i zbirku pesama. O čemu se radi? Ja sam voleo da pišem pesme kad sam bio mali, kad sam pisao prvi razred osnovne škole. Učiteljica je, ja mislim, rekla nešto kao da možete da pročitate neke pesmice koje ste napisali, a meni je bilo interesantno to, pa sam izrecitovao nešto što sam bio napisao pre par meseci, ja mislim par meseci pre toga, i eto, ljudima se to izgleda mnogo dopalo. U suštini bio sam mali i samo sam jurio neke rime, ali eto, pretpostavljam da je bilo dosta interesantno da dete napiše tako neku dečju pesmicu. I onda sam nastavio da pišem, to me baš nekako inspirisalo i dovoljno sam pesama napisao do 9. godine i ljudima se to dovoljno sviđalo i moji roditelji su me podržavali da možemo da odštampamo dosta primjeraka da izdam tu svoju knjigu. Ja i dan danas umem da sednem i da napišem neku pesmu, čisto tako iz hobija i volim to da radim. O čemu pišete? Pa o nekim svojim ličnim pogledima na svet, nekim stvarima koje me dotiču ili inspirišu ili iznerviraju. Je li vas možda programiranje inspiriše da pišete? najviše astronomija, astrofizika inspiriše da pišem, a ne programiranje, ona je nekako baš poetična nauka. Šta su vaši dalji planovi za budućnost? Nakon srednje škole, šta planirate? Volio bih da se bavim programiranjem, da upišem neki tehnički fakultet u Beogradu. Mislim da ću tu da imam dosta prilika i da ću upoznati novi svet i sve to. Recimo elektrotehnički fakultet, softversko inženjerstvo, nešto tako. Ja vam želim puno uspeha i hvala vam puno što ste bili moj prvi gost. Hvala vam što ste me pozvali. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Tasić.